Ja volim kada se nađemo ovako na završnoj konferenciji, onda znači da smo dobro odradili neki posao. I kada imate ovakvu interakciju i sinergiju između pre svega zadovoljnih korisnika, onda lokalne samouprave koja sve to podržava i centra socijalni rad kome mnogo znače ovakve vrste usluga i projekata, jer je ovo put do zaštite, odnosno integracije mladih ljudi u društvenu zajednicu, što je poprilično dobar i odgovoran zadatak. Kada imate mlade ljude koji su bez roditeljskog staranja i kada uđu u sistem socijalne zaštite, mora neko da brine o njima. Tu je znači centar za socijalni rad koji predlaže usluge, odnosno predlaže ono šta lokalna zajednica treba da razvije u svojoj sredini kako bi kvalitet života svih korisnika bio na jednom dobrom nivou. I negde, kažem, centar za socijalni rad je taj koji predlaže usluge i koji negde insistira na određenim uslugama koje će pružiti ovo što sam rekla. Tako je ovaj projekat obezbedio deci bez roditeljskog staranja koje su bila u hraniteljskim porodicama i gde imamo mi sada trenutno 28 dece u 23 hraniteljske porodice, obezbedio veoma lep smeštaj, pristojan smeštaj, ali i socijalno-edukativnu pomoć, odnosno podršku za dalji život i razvoj. Takođe je tu bila i podrška, kažem, pored veoma opremljenog stana gde su oni imali uslove, zahvaljujući znači ovom projektu, gde su imali uslove za veoma lep i pristojan život. Takođe su imali uslove i da ne razmišljaju znači o svakodnevnim potrebama, ali su sve to dobili kroz kontinuiranu pomoć i podršku, psihosocijalnu pomoć i podršku. Takođe, izuzetno značajno, ovim projektom su odvojene i određena sredstva gde su ovi mladi ljudi osposobljavali za određena zanimanja koja su mogli da obavljaju i negde to je bio put do njihovog osamostaljenja. Mi imamo znači ovu decu koja izlazi iz hraniteljskih porodica, gde ćemo nastaviti, znači uz pomoć lokalne samouprave, ja se nadam, nastaviti ovaj projekat, s obzirom da, kažem, rekla sam, imamo 28 dece koje izlaze iz ovog sistema hraniteljstva i ulaze, znači, kažem, proces osposobljavanja za samostalni život. Ovo će jako značiti, ovaj opremljen prostor i takođe nadalje ova psihosocijalna pomoć i podrška za samostalni život, a ovi mladi ljudi su već osamostaljeni za da dalje samostalno nastave svoj život koji su koristili ovu uslugu. Tako da, kažem, ovo je izuzetno dobra priča, dobra saradnja i hvala svima nama koji smo uspešno izgurali ovu priču i nadam se da ćemo u buduće sarađivati na ovakav i možda još bolji način.